Je li ima dno dole? Ja ne vidiš odavde, ne vidiš ništa. Pa jel osjećaš dole dno? Sad nema, a? Drži se samo dobro vamo za... Živo u poslednje stepenice. A znaš kako mi voda podiže? Ne, vidiš? Koliko mi voda podiže? 50 cm dole. Ali ne smijem da su stuli. Jer znaš što ne smijem da su stuli. Ja sam bio na Pučići 12 dana. Ja sam bio na čovjeka prila malo. Ali nisam mogao, grbak sam malo ovako, na leđa. I ja, 20 metara u vodu dubinu Pučići, si bio nekad na Pučići. Yes. E, sad ti pričam, znaš što. Po 10-15 metara otidem na leđa i rukom ovako. Krenu ti, vratim se na svoje mjesto. Ali, malo 12 dana sam bilo, ja tek 2-3 dana pred ono naučio. Pa si malo naučio? Malo bilo, 12 dana. I posle otišao sam i... E, mogao sam da naučio da primam prvo, ali posle 90 godina, u glavu ne sestica, je uček. Nema.